U Kulturnom centru Zrenjanina sinoć je održana tribina pod nazivom Zrenjaninski mediji nekad i sad. Učesnici tribine bili su Dalibor Bubnjević, glavni i odgovorni urednik lista Zrenjanin, Dubravka Popović, direktor i glavni urednik radiotelevizije Santos i Aleksandar Jankov, glavni urednik infoportala Zrenjanin danas. Moderator tribine bio je Đorđo Prstojević, urednik tribinskog programa Kulturnog centra. Pokrenuta su mnoga pitanja vezana za zrenjaninsko novinarstvo, kao na primjer koje zrenjaninske medije zrenjaninci najviše prate i preko kojih se najčešće informišu o temama vezanim za grad, ko su vlasnici zrenjaninskih medija, kakvi su uslovi rada novinara u lokalnim medijima. To su samo neka od pitanja na koje su odgovarali učesnici ove tribine. Dubravka Popović istakla je značaj usavršavanja kao ključ uspeha. Ja kad sam danas spominjala tu edukaciju i da novinari, ajde govorit ćemo sad o novinarima, mislim da svi treba da se menjaju, ali pre svega novinari, pa prvo mora da radi edukaciju na svojoj ličnosti, pošto ništa nije isto od juče, danas, znači ništa više nije isto, a da ne kažemo od pre godinu, dve. A druga stvar, treba da se usavršava profesionalno. Znači, ako nije znao dobro da piše, treba da nauči šta je naslov, šta je podnaslov, šta je tekst, šta je fotografija, da nauči pravila ovoga posla. I svako neusavršavanje i svako, da kažem, nerad na sebi, ti ne stojiš, nego nazaduješ. I zato ja na tome toliko insistiram u našoj firmi. Mogu da kažem da to nije uvek lako, ali polako omeramo se. Rekli ste jednu veoma zanimljivu stvar, a to je da je uloga novinara da bude slobodan. Imate veliko iskustvo, mogu i za vas da kažem, preko 20 godina. Koliko je danas zaista novinar slobodan? Mislim da je sloboda ideal, kao i ljubav, nikad se ne dostiže, ali treba se stremi ka tome. Bez slobode nema demokratije. Bez slobode nema institucija, bez slobode nema ličnosti. Mi kao mediji treba da se krećemo negde upravo između te potpune neke nezavisnosti, koje je opet neki ideal, i neke autonomije. Šta to znači? Moramo zadržati svoj integritet. Moramo prvo poštovati sebe, tako ćemo dobiti poštovanje i drugih. A na koji način ćemo obezbediti tu slobodu? Pa tako što ćemo imati zaštitnike. Definicija novinara jeste da su novinari čuvari, čuvari demokratije. Da bi mi bili čuvari, moramo biti spremni na svoja leđa i da pretrpimo neke udarce, ne mislim na fizičke, nego pre svega na metaforičke, ali s druge strane moramo biti spremni i sposobni da zastupamo i interese onih slabijih. U toj borbi dobit ćemo široku podršku, a sa jakim leđima bit će nam lakše i da trpimo te udarce i bit će nam lakše da budemo slobodni. Nema slobode bez integriteta i nema slobode bez novca. Moramo obezbediti jedno i drugo, jer ako zavisimo od jednog izvora finansiranja, da li smo onda slobodni ili smo pak nečiji instrument. Najčešće budemo zloupotrebljeni. To trebamo da sprečimo. Na koji način? Ne sva jaja u jednu korpu. Rasporedimo svoje prihode, prihode firme, sprečimo da neko bude dominantan i da nas koristi za ostvarivanje svojih ciljeva. Naš cilj je da štitimo građane. Građani su naši saveznici, oni su oni zbog kojih mi postojimo. Šta za vas znači Zrenjanin danas i šta je u stvari motiv da se bavite ovim poslom? Motiv pokretanja cele priče oko tog portala Zrenjanin danas je nastao iz potrebe mene i mojih par prijatelja da pre svega imamo prostor gde možemo da iskažemo svoje zadovoljstvo ili nezadovoljstvo nekim temama. Mi smo društveno aktivni, aktivni smo i kao politička organizacija i kao nevladina organizacija, i tako da smo mi negde procenili da sve to zajedno može da doprinese nečemu što možemo zovemo bolje sutra za Zrenjanin. Vaše novo radno mesto, novi izazovi, šta možemo da očekujemo u nekom narednom periodu? Pa s obzirom da dosta tribina, dosta nekih organizacija političkog sadržaja sam imao iza sebe, tako da verujem da ću opravdati i ovde ta očekivanja koja su postavljena predamnom. Svakako da kolega koji je vodio ranije tribinski program je ostavio stvarno visoke standarde, ali evo trudimo se ovom prvom tribinom da dokažemo da to možda može i bolje ili da zadržimo barem ovakav standard kakav je bio do sada što se tiče Zrenjaninskog tribinskog programa u Kulturnom centru. Svakako Kulturni centar, ovo je, mogu da vam kažem, jedna od prvih tribina ili jedan od prvih događaja koji je ovde mogao da primi neku publiku, i to me posebno raduje i verujem da ćemo osim ovoga načina preko Facebook stranice da možete dobiti dobre informacije, znači o sadržajima kulturnim koji se dešavaju u Kulturnom centru, da ćemo moći sad i neposredno sa našim slušaocima, gledaocima i posetiocima naravno da komuniciramo i u buduće.
U narednom periodu u Kulturnom centru građani mogu očekivati bogat tribinski program. Ovo je samo početak.